Čitava javnost bruji o tome. Dragana Mirković ima novog dečka. Pevačica Dragana Mirković i Daniel Đokić snimili su pesmu Novi dečko. Njih dvoje već imaju jedan duet, Život moj, koji su snimili pre 10 godina. Daniel je živeo neko vreme u inostranstvu, a sad je odlučio da se ponovo vrati na muzičku scenu. Pošto smo umeđu vremenu postali prijatelji, jedan dan me je pozvao i pitao da uradimo pesmu, jer kaže da sam mu bila ta lična. Naravno da sam pristala, rekla je Dragana Mirković.